Ćao društvo i dobrodošli u novi vlog. Krenula sam da pričavam jednog malog bebca. Već ste ga vidjeli kod mene u vlogovima, dok njegova mama kupi nešto. I da odem do pošte, nešto da uplatim. I posle se vraćamo da radimo seminarske, da radim nešto za posao. I za radionicu treba da snimam. Tako da, eto, vidimo se kasnije. Ćao! Ćao, ćao! Kako si ti smiješ? Ćao, zrušu i dobrodošli u drugi dan vloga. Znam da izgledam kao kreten. Krenula sam da se nađem sa dečkom, on je na spravama za vežbanje, pa da idemo do parka Cresa i vedemo koje ščačka i Polina zna. I baš druga, ja sam se zakamuflirala jer mene sinusi kidaju kad mi produva vetar. Tako da, dobrodošli. Iza je staza, samo što se ne vidi jer se renovira. Mislim, nije se renovira nego što ima ovaj bedan. I ovdje su ove sprave koje su inače pre bile drugačije, samo što su sad i to renovirali. Ovdje su isto sprave, ali ove što su za možda malo starije ljude i za decu. Tamo ima neki kafić. Također ovdje imaju različite spravice. I tamo se ide na branu i, kako se zove, tamo je morava i bedem, da kažeš, onaj, pored reke. Ja kad sam bila manja sam obožavala ovdje da dolazim. Tako da, eto, to vam je to što se tiče. Ovdje je fudbalski teren, a tamo je Borčevo fudbalsko igralište. I to su renovirali, također mogu nekad da vam pokažem. Pa mislim da gledaš u poznicu, skušna. Why? Ne, u Richter Tom ima uvijek koji isto bija tu, znaš. I ovaj kao ima. To šta kako? Tam udari u stativu, znaš šta je. Čega? Ti moja dobrica, ljepotica, je li Mašo? Vidi je, vidi je, kakaj sam lepa. Kakaj sam lepa. Gdje ćeš, dođi vamo, ne možda. Ovaj vlog, znači ja zaboravljam bukvalno non stop da se javljam. Evo me u selu, nedelja je i krenula sam u prodavnicu po namirnice. Baš je super kad možeš da odiš do prodavnice, sam morala vanredno stanje maksimalno. Tako da odem da kupim to, sladoled. Хорошо.
sad mi već reaguje. Ne. Ne diraj pitu. Našlo? Vas pitali smo je tako da ne smije da se popije s to. Ma sad ne. Spava. Da ne što se. Nemoj da si pipnula pitu. Ne. Ne. Situacija je sljedeća. Svako spava u svom ćošku i boli ih uvo što je jedno miš, drugo mačka. Totalno su nezainteresovani. Ja je zovem i zovem i zovem, a ona ode i legne kod mame. I to vam je univerzalni zakon u životu. Za čim jurite, to beži od vas. A šta ostavite, to trči za vama. A ja još psujem. Eto ti. Eto ti. Da vidim. Što si bezobrazna? Što si otišla od mene? Što si otišla? Samo da vam pokažem dvorište. Posadili smo novu travu. Tako da će da bude jako lijepo. I uzela sam malo pro prodavnici sladolede, tako da odnosno mama i ja da jedemo. Kupila sam cveće! Koprivicu i surfinije, nadam se da se tako zove. Uglavnom, treba da presadim. Ali dobro, ne moram baš odmah, tako da tu ću da presadim neki dan. Jutro sam čitala Misli i obogati se. Trenutno sam navučena na pesmu Mama Sita. I tako, hoću sada da radim nešto pametno i eto, nadam se da će ovaj vlog se izvući i da ću imati materijala. Sjetila sam se da vlogujem, upravo sam krenula da se menjam sa drugaricom i da idemo malo da prošetamo. Neće kada sam sviri na polju dosta. Hoće kiša, neće kiša, hoće kiša, neće kiša, ali odlučila smo ipak da idemo pa neku kisnu. Kako je lijep. Ćao. Ćao, ćao. Kakav si lijep. Kakav si lijep. Da ti je žrebenice. Ej. Ej. Prezadovoljna sam kako mi je skratila kosu i šiškice. Kupila sam sladoled i odoh sada da popim negdje kafu. Ja Bože. Ne znam koliko kasnije. Bila sam u prodavnici, DM-u, banci, pošti. I sada idem u stan sa tuširom jer sam prezadovoljna. Pokažem šta sam uzela u prodavnici. Uzela sam jednu pavlaku. Evo mi ga ovdje. Ovaj čajić od nane. Uzela sam, nisam mogla da odolim, ja obožavam šampinjone. Zatim sam uzela, opa, ovdje da mi ispadnu, čokolade, ovu. I ovu Banat. Baš super snimamo ovdje kod Đubreta. To ćemo ovdje. Zatim sam uzela da probam, htjela sam uzim čips. I mi sam rekla, ajde kupiš neke zdrave grickalice. I onda sam kupila ove štapići sa lanom i suncokretom. Tako da baš mi interesuje kako je to. Zatim sam uzela tunjevinu i uzela sam kukuruz šećerac, tako da ja to volim da spojim.
Ovdje sam jutro sporosula kafu. Zatim. Aha, ovo iz DM-a. Uzela sam farbu od što je na akciji. A jednu sam već kupila na akciji, tako da super, uzela sam dvije. Ovu sam uzela čokoladu, nju volim uz mlijeko i plazmu da jedem. I šta imamo još ovdje? U DM-u sam također uzela ovu čuvenu maskicu koju svi hvale. Tako da ću isprobati pa ću vam reći kakvi su moji utisci. I uzela sam majonez. Da, i što imamo ovdje? Još banane. I to je to. To bi bio haul hrane i DM-a. I evo me društvanice moje. Sela sam malkice da odmorim. Upravo sam popila moju kafiću. I pojela dvije čokoladice lepe. Upravo. Pijem vodu. Odmaram malo, gledam Anu i hoću da, čim se malo odmorim, da krenem da snimam radionicu i da snimam za YouTube ovaj video. Danas snimam video na temu šta raditi kada se ne osjećate dobro. Tako da, to treba da radim seminarski jednog predmeta, da započnem prezentaciju iz drugog predmeta. Svašta nešto je tu i odoh još malo da odmorim pa da krenem. Jako mi se dopada nova frizura i boja. Ludilo. I stavit ću muziku tako da se nećeš čuti. Ništa, Nisa? Gdje si Nisa? Ćao, javi se ljudima za vlog, ajde. Zdravo, reci ćao, ja sam poznata. Reci ljudi da si poznata. E, a nešto, imamo lepotu s mojom. Nemoj da me ližaš. Vidite li mi. Samo je klapće ovako jezno. Društvo, vratila sam se iz šetnje, večerala i evo sada hoću da se kupam. Također ću da obavim jedan spa night, što se kaže. Kupila sam maskicu danas kao što ste vidjeli i kad se okupam hoću da ih stavim. I tako, jako sam umorna, danas sam prepešačila ko zna koliko. Mislim da ću ovdje da završim vlog, tačnije ne ovdje nego posle, ono kad krenem da spavam. Nadam se da je bio interesantan, oko mene malo haos, vidi moje cvijeće, ali dobro, tako je realno. Vidimo se poslije. Društvo, evo me, ne znam koliko sati kasnije, sada je već 12:30 i ja se tuširala, stavljala sam masku i mogu da vam kažem da se meni iskreno više sviđa ona balerina Aqua maska koja je jeftinija od ove Alverde i prosto mislim da je 120 dinara na sniženju, a ova je 250 dinara redovna cena, ne znam kako je na sniženju. Nisam uočila neku pretrenu razliku, vidjet ćemo sutra, ali eto, da znate prosto. Sada idem da raspravim krevet i da spavam. Imam u planu sutra svašta nešto da radim, tako da vidimo se. Jako sam umorna, ne mogu više ni da pričam. Nadam se ste uživali u ovom vlogu. Ja sam uživala snimajući ga. Tako da, eto, ljubim vas puno. I vidimo se u nekom novom videu. Ćao! Želim samo da ovo zabeležim zato što, eto, sve je moguće. Želim da kažem da ovakav stan sam zamišljala, očigledno ne toliko svjesno, ali sam ga zamišljala. I sad kad sam danas sve uzela i sredila, osim ovog ovdje, to ne gledajte. Skuvala sam sada kaficu, pre toga sam se okupala, znači sve je sređeno, ja sam sređena. I želim prosto da zabeležim ovo i da kažem da šta god zamislim, i što god ti zamisliš, možeš i da ostvariš, tako da, eto, samo to da kažem. Sve je moguće. Svaki korak sam moraš preći.
Ne vjerujem nikome na riječ, svaki korak sam u još više. Pa kaž? Kuraj na nas. I posto vi kažete vama je dosadno, ne znam kako može da vam bude dosadno.